U školi Equilibrio pohađala sam kurs italijanskog jezika, A1 nivo. Razlog zašto sam poželjela da upišem drugi strani jezik jeste jedno iskustvo kada god putujem van naše zemlje i susrećem se sa ljudima, shvatam da poznavanje jednog jezika danas je zaista ništa i da se nekako osjećate glupo u društvu kada govorite samo engleski jezik. Imala sam vremena u tom trenutku, tražila sam pravu školu i mislim da sam je pronašla. Odabrala sam Equilibrio školu zbog uslova, termina, cene i na kraju se ispostavilo posle završenog kursa da sam je izabrala dobro jer sam dobila znanje, dobila sam jedno neverovatno iskustvo koje sam posle mogla da primenim konkretno u konverzaciji kada sam putovala u Italiju. Ono što je bilo interesantno za mene vezano za ovu školu, pored neverovatne energije koje sam dobila od predavača i nekako same atmosfere u školi, ja sam bila najstariji polaznik. Znači, ja punim 40 godina i ponosno mogu da kažem da mi je drago što sam krenula ponovo u školu. Tako da preporučujem toplo da sebe častite tim kursem i da se susretnete sa nekim mladim, novim ljudima, sa nekom svežinom, jednom atmosferom kao da ste se vratili u mladost. Ja sam bila u grupi sa studentima i to je bilo mnogo smešno zato što su oni mene gledali pa nisu znali koliko imam godina, pa ko sam, pa šta sam, pa da li sam to ja. E onda kad smo radili neke osnovne vežbe iz konverzacije kada sam pričala o svom životu, onda su zapravo shvatili da to jesam ja. I meni je u početku bilo malo čudno jer su kao svi mlađi od mene, ja sam najstarija, ali sam se lepo uklopila i dobila sam jedno neprocenjivo iskustvo. Časovi su prolazili jako brzo, jedva sam čekala, dolazim, nijedan nisam propuštala. Tako da mogu slobodno da vas posavetujem i toplo preporučim Equilibrio školu stranih jezika. Častite sebe, obogatite svoju dušu sa nečim novim, lepim i korisnim.